Komplikacije izazvane teškom operacijom. Miljana Kulić se trenutno nalazi u kliničkom centru Niš gde se lekari bore da je spasu nakon što su se pojavili komplikacije usled operacije smanjenja želuca u Turskoj. Miljana je izvađena s lezena, njena majka Marija juče putem svog Instagrama obavestila javnost da je ćerka loše. Operacija u Turskoj je obavljena 19. jula, kroz nekoliko dana Kulićeva se vratila u Srbiju. Miljana je hitno operisana i izvađena je slezina. Na pitanje kako je Marija, rekla je, onako sam, čekam sada da svi dođu. Malaksala sam i nisam mogla da odem na rođendan od mog Željka, kupila sam mu najveći auto. Nenad i ja smo mu kupili, počela je Kulićeva, odnosno Miljana, tada kroz suze i nastavila. Smršala sam 13 kg za 7 dana, što je dobro, ali sam užasno malaksala. Sinoć sam završila u hitnoj infuziji, danas nisam mogla da odem na slavlje, ističe on.